Dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Zvezdaški pretres. I ovog puta družimo se na treningu naših prvotimaca i naravno pretresamo sve one aktuelnosti, a kako to obično i radimo i ovog puta ćemo početi od onog što je najsvežije, tačnije trijumfa Crvene zvezde nad ekipom Javora od 3:2. Težak, ali zaslužen trijumf, definitivno. Zvezda je pogotovo prvo poluvreme odigrala veoma dobro, kvalitetno. Igračke, taktički, naši navijači su bili zadovoljni. U drugom poluvremenu se desio određeni pad, to nije sporno, videlo se i posle po reakciji publike na stadionu posle meča, međutim, sigurno je najvažnije da smo pobedili, sigurno je najvažnije da se u odnosu na prethodne mečeve vidi napredak. Ono što je isto bitno istaći je da očigledno Olanjinka ulazi u dobru formu, da je Mića Ivanić u odličnoj formi, da Zvezda praktično igra vrlo efikasno, mi dajemo puno golova, no ono na čemu naš stručni štab radi je da se smanji broj primljenih golova, međutim potpuno je očigledno da napredak određeni u igri postoji. Svjesni smo činjenice da naša publika očekuje još više, odnosno očekuje ubedljivije pobjede sa većim gol razlikom. I na tome ekipa, kao što vidite iza mene, mene sada radi, da tako i bude. Sada smo fokusirani na utakmicu Lige šampiona i da u najjačem takmičenju praktično na svetu, klubskom, pokažemo sav kvalitet koji imamo. Pre nego što budemo govorili o Ligi šampiona, vratit ćemo se još malo unazad i pohvalit ćemo se činjenicom da su naši fudbaleri obezbedili prolazak u sledeće kolo Kupa Srbije, a da su zaista blistali mladi igrači u trijumfu na Trajalu. Apsolutno, poznato je da smo pokrenuli elitnu školu za mlade igrače, da taj projekat već sada daje rezultate. Na toj utakmici u Kruševcu protiv Trajala su igrali neki, da tako kažem, polaznici te škole, postigli su puno golova, posebno rade odlična forma Mijatovića koji je pokazao i sada protiv Javora u kakvoj formi, dao je gol za reprezentaciju protiv Italije, takođe odlučujući, potom je postigao gol u Kruševcu, sada je rešio praktično pitanje pobednika protiv Javora. Definitivno kluba, naravno i stručni štab se sve više oslanja mladi igrače, Kosta Nedeljković je odigrao i u Kruševcu i protiv Javora utakmicu, pokazuje da apsolutno stasava u prvotimca, kao što se nekad govorilo i za Erakovića u nekom trenutku, on više nije mladi igrač nego je prvotimac. Mislim da obojica idu tim putem i da će se to vrlo brzo i desiti, čime smo zadovoljni. I kao što je naš Dule Savić, naša legenda, to rekao, čini mi se, dan pre utakmicu, treba vreme da se ovaj tim uigra, da stručni štab to sve postavi. Puno je tu kvalitetnih igrača, puno je tu različitih taktičkih zahteva, dva potpuno različita takmičenja sa potpuno drugim zahtevima i sve to treba uklopiti i mislim da je i ova utakmica pokazatelj da sve to ide u pravcu u kome želimo. Razumemo da to nije dovoljno brzo kao što bi možda navijači očekivali, ali imamo strpljenje i verujemo da će i najbolji rezultat i najbolji igrač tek doći. Upravo smo spomenuli utakmicu Lige šampiona koja nas očekuje. Zvezda će utorak krenuti put Leipciga i mnogo se već sada govori o tome šta nas se tamo očekuje. Pa tamo nas čeka izraziti favorit. Tu nema dileme. Leipzig je ekipa koja vredi mnogo više, igra mnogo jaču ligu i koja se dokazala u teškim utakmicama. Međutim, mi smo pokazali da kada smo outsideri umemo da odigramo odlično, umemo da ostvarimo dobar rezultat. Zvezda ima tu tradiciju već dugi niz godina. Veliki odziv navijača, velika je zainteresovanost naših navijača da dođu u Leipzig da posmatraju utakmicu. Svesni su oni koliko će teško biti, koliko su umanjene šanse za neki dobar rezultat, međutim i navijači, a i klub i ekipa veruju da imaju kvalitet da se adekvatno suprotstave Leipzigu, a zašto ne i da napravi iznenađenje. I u toku prethodne nedelje smo imali priliku da vidimo da je zvanično otvorena elitna škola, da tako kažemo, Crvene zvezde. Ispratili smo jedan dan naših polaznika, upravo ispomenuti Veljko Vuković i Veljko Milosavljević su dobili priliku da debituju. Jeste, škola radi već mesec dana, to je neki plan koji je napravio
naš tehnički direktor Marko Marin zajedno sa sportskim direktorom Mitrom Mrkelom i sa novim direktorom omladinske škole Nikolom Jelićem, koji je počeo već da daje rezultate. To je grupa najtalentovanijih igrača u tom uzrastu u našoj školi, koja ima posebne treninge sa trenerima prvog tima ovde iza nas na ovom terenu i ovde iza nas u ovom hotelu gde stanuju, gde im se od obroka pa do odlaska u školu sve strogo, gde se sve strogo vode računa o svim njihovim obavezama, rasporedu, da sve uklope i da pruže maksimum. Videli ste i u Kruševcu da su dobili neki od njih priliku baš kao nagradu za dobar rad i kao veru u njihov kvalitet, i verujem da će sve češće i sve više dobijati i da ćemo veliku većinu njih videti u prvom timu u početku će ulaziti, a potom, verujem, postati standardni prvotimci. Naravno, svi se tome nadamo i sigurno zvezdaši sa nestrpljenjem iščekuju naše mlade igrače i na terenu prvog tima. Mi vas se za sada odjavljujemo. Naravno, narednog ponedeljka smo tu sa novim informacijama.